Ovo nije prepotencija, ovo je jednostavno jedno iskustvo koje mi nosimo. Naša predstava je podobnija za taj tekst, jer oni su tu predstavu igrali, dakle, bez rata. Igrali su je da ti stranci nisu mogli nosa promoliti u Jugoslaviju, jer im to nije bilo dozvoljeno, a pogotovo da oni diriguju ili nešto naređuju. To je, dakle, ta vrsta aktuelnosti vremena koji mi danas živimo. Dakle, mi smo bogatiji za jedno ogromno iskustvo ratova na ovim prostorima, nepotrebnim, krvavih, i ova predstava je naslonjena na taj temelj. Zato ona ostavlja utisak i modernosti i onoga svega što već smo izigrali dosta predstava u regionu, ne ostavlja publiku ravnodušnom. Mi danas živimo taj život ove predstave.